Pouka svima. Pouka svetog Vasilija o svakoj vrlini. Pouke pastira upućene njihovoj pastvi mogu biti različite. Neke se mogu ticati samo pojedinih parohijana, a neke se odnose i na sve bez izuzetka. Danas ćemo vam ponuditi pouku ovog drugog tipa, smatrajući da će ona biti na korist svima vama. Reč crkvena poručuje: Braćo, činite dobro i budite milostivi. Izbjegavajmo grehove da ne bismo izgoreli u večnom ognju. Ne stičimo bogatstvo nepravednim putem, kao što neki čine. Ne stičimo svoj imetak na suzama ubogih, pa ćemo primiti večna dobra. Slušajmo Boga koji je govorio: Pomiluj, pa ćeš i sam biti pomilovan. I kako merom merite, takom će vam se merom meriti. Ugledajmo se na svete muževe i žene koji su činili Božija dela ljubavi i nosili na sebi samo tela svoja, pa i ona su bila izmoždena i umrtljena postom i bdenjem i zemnim poklonima. Otvorimo i mi usta radi molitve, oči radi bdenija i suza, ruke uzdižimo k nebu, noge neka nam budu vazda gotove na stajanje pred Gospodom dan i noć. Pokorimo telo duhu da bismo dušu na nebu uzneli. Ako ste sagrešili, hitajte da se pokajete. Ukoliko ste se latili spasenja, napredujte u tome delu. Vi bogati, dajte ubogima. Vi slavni, ukrasite se smirenjem. Ubogi blagodarenjem, a sveštenici, obucite se u krotost i pravdu. Sudije, pravedni sud činite. Izbavite ubogog, iskupite udovice i siročad kojima se nanosi zlo. Izbavite sužnje od smrti, nemojte zobići siromaha koji leži pred vratima vašim. Pođimo stopama našega vladike Hrista i uklonimo se od đavola koji upropašćuje duše naše. Postarajmo se najzad da nam težnje ne budu upravljene ka ovom kratkotrajnom životu, nego budućem, večnom i neprolaznom. Sada smo već sigurni, braće, da ova crkvena beseda koja je upućena svima nije ostala bez koristi po bilo koga. I zaista, na koju nam vrlinu ova beseda ne ukazuje? Na koju nas vrlinu ne priziva? Kojoj nas vrlini ne uči? Mnoštvo vrlina je u njoj ukazano i sve su one neophodne da bismo dostigli u Carstvo nebesko i sve se one mogu lako ispuniti. Zato nas reč crkvena i poziva da dostignemo svaku od tih vrline. Zato ćemo jednom podvigu dometati drugi. Napredujući jednoj vrlini, starat ćemo se o sticanju i neke druge i o napredovanju u njoj. I vazda ćemo imati na umu da će jedino u tom slučaju naše spasenje biti sigurno. Amin.